Bio zgodan dečko. Kakav je plan Barnija problema? Šta ajde? Ajde, that's all folks. Da vidimo čizme? That's all folks. Ke mačak bog te mazo. Mačak u čizmama, ajde, enough. Vidi razli struje. Ima par napora za uvijek. Ja, ovo što je kako u čemu. Ima nautični par napora. Gdje ne pepelja? Ko? Evo ga. Opo napora. Neko ima smo. Evo je tamo. Mogu? Hoće ako kupi prijatelj. Pa to je budzovan, bre. Chanel 1. Chanel 1. Koji drugi razred, jel? Na Kecova. Pecak. Na Kece Pecak. Može i na Kece Pecak. Ja ti su tako već upaljači i onda... Nemo na glavu. Da još misle da je ekspeditivnost uvozna igračka. Podiže predstavljati milijardi isto danas stave na svoj račun. Dok oni to stavljaju sa načinom računaju, onda se već učinilo svoje. Eto, prvog poslovnog nekoliko milijardi. Država čašća. Tako. Ima i boljih stvari. Ajde, Nemoj mene voli. ajde malo, ajde malo. 6 milijardi. Sad ovo je kanjan. Gdje je Bojana? Gledaj tamo čeka sad. Tako. Jako, još jako. Gdje je Bojana? Gdje je Bojana? Uzmemo tebe. Evo. Evo ćeš. Mi smo Aj ćeš ovako. na tebe. Mora bude familija. Ajde, Evo ga. dugo. Zna ona šta kaže, ne brini. To je sigurno. Ko? Ja ne znam ovaj... Pa nema sunca. Pa najbolje kad nema sunca, onda najbolje. Ne, meni je onako šumio bilo ova, nije to ta kamera, pa nema ni poklopca. Šmilno će neka kiša. Dosta. Šta dosta? Enough. Enough? To nam je veća ova kanta, brzo do ovog polja. 1992. O, ja. 1000 poljubac. Naravno, ne sjećam se posljednji put kad sam se ja našao na kameri, jel' tako? Tako, yes, of course. Vi ste našao ni na kameri, ni u kameri. Ni u kameri, ni na kameri. E pa i to i nije tako loše. Gde je Boki? Boki je na tamo, Boki. Gde je Boki, ne vidim je. Evo je! Evo ga, Boki. Šta radiš to? Štimati. E, Boga. Razno je baš vas briga. A? Da. Gledaj tamo. Mjau, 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 mjau. Mjau, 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 mjau. Je, Bojana? Boki! Ma nije ovo Boki, Bojana. Pa pašćeš, mato. Pašćeš, juj! Bojana! Pa pašćeš, Bojana. Udavit ćeš dedu. Popi se. Kad si rekla Zaletu kako ti se brat zove? Ajde, gledaj. Neđe ću budem da go. Evo gdje. Aha, vidiš. Dođi ja da te gnjavim. Dođi ja da te gnjavim. Dođi malo da ja da te gnjavim. Dođi ja da te gnjavim. Za promjenu, a ne te edući da gnjaviš. Da ja tebe da gnjavim malo. Kako ono kaže beri? A? Jeliš? Kako ono beri? Ovako, a? Jel? Evo ovako. Evo ovako. A? Jeliš? Šta si radio? Ovako. Pa i hoću da te udavim. Nego šta? Pa da ne padneš. Kakav guđu, da vidim. Opla, opa, bum. Ajde.
Aj kaži čekaj Saša, ćao. Ćao. A to on? Da. A to nisam znala da je to on. Pa ne, to ne ti? Da. Tamo gdje je bio bunar, tu je zadrug udarao sve voda, ne može bolje. Će biti u senci, Meri, bolje se Ovdje nisam imao neku funkciju. A bila je pred kolepom, nije valjala. Tamo nije valjala ništa, a ovdje kod gdje je bunar bio. A ja, ovo, napred. Ovdje. Pa kažem koliko ima, da onda ima 400-500 metara. Zavisi da li je blisko. Pa ne, nego ima Glogovaca i... Kakve veze ima razlike u 5 metara. Pa kamentaš tu. Ma nema tu veze, što je kamentaš i u Parašci je... Ne daješ mu ništa. Koleba, znaš da nema više od 100 metara.